Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan, dobro nam došli. Zdrava misija u našoj i vašoj RTS ordinaciji se nastavlja. Današnju emisiju posvećujemo insulinskoj rezistenciji, problemu savremenog čoveka. Ukratko, radi se o prekomernom lučenju insulina, a stručnjaci kažu da takvo nelečeno stanje vodi u dijabetes. Jasno vam je zašto je važno da ovu temu dobro shvatimo. Na početku će nam o tome kako se bori sa insulinskom rezistencijom otkriti poznata glumica. Zatim će nam lekar razjasniti kako se ovaj problem leči i prepoznaje. I na kraju govorimo o hrani koja utiče na stanje rezistencije. Ja sam Marija Popović i kao i uvek radujem se našem druženju. Svi su dobrodošli. Često se dešava da nam stanje zdravlja nije idealno, ali da toga nismo svesni ili prosto zanemarimo da se nešto dešava. Neki shvate kasno kada se bolest već pojavi, a neki odreaguju na vreme i prate signale koje telo šalje. Sa nama je odgovorna dama koja se sada dobro bori sa insulinskom rezistencijom. Dobrodošlicu u RTS ordinaciju želim glumici Sofiji Raljović. Dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Prvi put si nam u ordinaciji, kako si? Da, dobro sam, hvala. Dobro. To volim da čujem. Hajde da pitam svakoga, jesi izbegla koronu u ovo vreme pandemije? Nisam uspjela, ali sam se muški borila, tek nedavno sam je imala, tako da, da. Pa evo, oni najgori pikovi što su bili, to sam uspjela da zaobiđem, ali sada nisam. Do duše nisam otišla da uzmem treću dozu vakcine na vreme, tako da, za razliku od mame, bake i deke koji su imali blaži oblik, ja nisam baš imala toliko blag, ali dobro, Bože moj, sad sam dobro. Ali što znači nije blaži oblik bio? Je li to bila neka viša temperatura, malo kašalj? CRP mi je bio povišen poprilično. Upala pluća? Ne. To sam zapravo, zato što sam na vreme otišla u privatnu neku kliniku, ali hvala Bogu nije došlo do toga, ali da sam ostala u kući i da nisam obratila pažnju na to, ne bi sigurno ovako lako prošlo. Jel su ostali neki, kako da kažem, post-covid simptomi, neki umor, neko zamaranje ili si... Za sada ne tog tipa, nisam primetila ništa. Pa i ajde da tako ostane. Ja bih voljela. Pa može, dogovorila ti se. Dobro, dakle, korona je za nama i nadam se da će zdravstveno sve biti u redu, ali danas smo ovde da pričamo o insulinskoj rezistenciji. Ti vrlo otvoreno govoriš o tome i hvala ti, zato što je insulinska rezistencija zaista bolest savremenog čoveka, problem, poremeće, kako god želimo da ga zovemo. E sad da krenemo od početka. Koliko godina već znaš da imaš insulinsku rezistenciju? Jedno sedam, čini mi se, 6-7. Ja nisam sumnjala na insulinsku rezistenciju, nisam znala da to postoji uopšte. Znači, tako da, zato sam i kažem, u jednom trenutku počela da govorim o tome, zato što sam bila vrlo neobrazovana za taj deo. Generalno sam neko, meni je otac bio doktor i onda je ceo život govorio da je vreme najbolji lek, što ja smatram da je najpametnija rečenica koju čovek može da nauči, jer zapravo kad odete na vreme kod lekara, onda može sve i da se spreči i da se poboljša u tom trenutku šta god je u pitanju. Sviđa mi se ova rečenica, vreme je najbolji doktor. Da, to je. Zatom ti ću, pa ću da ponovim po neki put. Jeste, zaista. Tako da sam ja, znači, to primetila, problem sa tom kilažom, onda sam došla u Beograd, pošto sam tad bila u Americi, jer je bilo nešto stravično. Ja sam se za 23 dana ugojila tipa skoro 10 kilograma. Mislim, potpuno nešto nelogično. Ali si jela baš mnogo? Pa ne, to je i bio problem. Mislim, zato što sam ja jesam jela slatko, kao što jedem ceo život. To nije, ali ništa nisam drastično promenila da bi mogla toliko rapidno da poraste kilaža. I to je bilo pre 7 godina? To je bilo pre, da, 6-7 godina. I onda sam se vratila u Beograd i onda sam bila presmešna u jednom momentu, pošto su svi bili vratni, pa ne, nisi se ti toliko ugojila, pričam i o doktorima. Onda sam ja počela da nosim sliku, znači gde se vidi datum, znači da je 23 dana razlike, kao, ali vidite, ovde sam imala toliko, pa onda druga slika ovde, mislim, gde se to vidi ozbiljno. Pa jeste to tako kratak vremenski period, opet velika kilaža za tako kratak period. Da, i onda sam u principu lutala da mi neko poveruje da ja zapravo stvarno imam problem, da to nije u pitanju ishrana ili nešto tog karaktera, već da očigledno nešto nije u redu. I, Boga mi, trajalo je to skoro godinu dana.
I onda tek posle godinu dana sam došla do pravog lekara koji je rekao idi odradi test vezano za šećer i u skladu sa tim i dao terapiju, tako da vrlo je jasna slika bila. Previše imam potrebu za slatkim, znači to je baš onako školski primer zapravo insulinske rezistencije. I onda mi je bilo čudno što niko nije posumnjao na to. Jer sam svaki put striktno rekla da imam nenormalnu potrebu za slatkim, da čak i posle određene količine slatkiša, iako ja prestanem da jedem u tom trenutku, opet bih slatkiša. Imam, da, opet bih jela. Tako da, u principu, najbitnije je da je to rešivo i najbitnije je da ukoliko da morate da budete disciplinovani. Ja iskreno malo jesam, pa malo nisam. Preveliki sam hedonista da bih mogla ceo život da se odreknem nekih stvari, ali kao nešto, mesec, dva vodim računa, pa mesec ne vodim i tako, mislim, dok mogu tako će, onda kad ne budem više mogla, onda će verovatno morati drugačije. Biti veoma strogo. Da. Da. A ove zamene za slatkiše, jel pribegavaš tim rešenjima, sad da uzmeš, na primjer, neku zdraviju verziju slatkiša, a ne baš ono klasična čokolada, napolitanke i sve što ljudi vole. Ja čemu sve pribegavam, to je strašno. I ja zapravo nemam zlatnu sredinu. Ja idem iz krajnosti u krajnost. Meni je lakše da ne uzmem ništa slatko, nego da uzmem nešto što me podsjeća na slatko, onda mi se čini da mi se otvara taj apetit za... A kao zavisnost, ili jeste to? To je, ko ne zna, blago njemu. Jel tako? Pa jeste. Pa hvala ti što ti iskrenije. Pa jeste. Ne, ali to je to. To je bukvalno... pa mislim, porede sa najtežim opijatima i drogama. Zavisno od šećera. Da. Ja tačno znam, imam momente kad krećem neku ishranu i kad se odričem slatku, pa to je strašno. Mislim, ja bi sama od sebe pobegla u tim momentima i onda često kažem prijateljima, mislim da ne bi trebalo da se vidimo naredne dve nedelje, bar nekoga da sačuvam. Nervoza, jel? Pa i nervoza ima, mislim... Cijela priča oko insulinske rezistencije, meni dosta žena piše od kada se to zna i traži mi neke savete, uglavnom je vezano za kilažu. Jer je to borba sa vetrenjačama gde vi ste kao na nekim dijetama, a onda to ništa ne daje rezultata. A slavu ništa ne topi, da. Pa da, i onda tu upadete u neki, pa nekog vid anksioznosti, depresije, jer je to stvarno na tom nivou... Deprimirajuće, ti se boriš, a ne utiče na socijalni život. Mislim, ne možete da odete u restoran, pa onda, a šta jesti? I onda dođete do jednog momenta da vi ceo život nešto kao kalkulišete. Aha, ako sam danas pojao ovo, sutra neće ovo. I to je stvarno opterećujuće. Na dnevnom nivou, mislim, razmišljajući, evo, 36 dana ima godina, da ste sigurno 300 dana razmišljali, ne li je to bilo pametno jesti ili ne jesti? Pa, ne. Previše. Jeste, opterećuje. Sofija, kako uopšte saznaješ da imaš insulinsku rezistenciju? Rekla si godinu dana si lutala i na kraju si našla pravog doktora, pretpostavljam endokrinologa, je li tako? Doktora Cvijovića i on te, naravno, pretpostavljam, šalje na određene analize. Da, on me poslao da radim, znači, taj test intolerancije na glukozu i onda posle toga... Izvadi se krv, da, izvadi se krv. Zavisi, imate nulta, 30 minut, 60 minut, sad da ne pametujem previše. A pije se ono čaša slatke vode? Pije se, da, čaša puna šećera, što meni uopšte nije teško palo. Uglavnom su svi nešto, ja, to je užasno, ja sam bilo rekao, okej. Toliko tome koliko ne volim slatko. Toliko voliš slatko. Da, i onda sam došla sa tim rezultatima kod njega i ja njega stvarno toplo preporučujem zato što je to doktor koji ima predivan pristup pacijentu. Znači, nema osuđivanja, nema nikakvog vida napada, niti komplikacije, već čak je on u jednom momentu rekao, ako ti se stvarno mnogo jede nešto slatko, pa uzmi nešto malo. Znači, to je taj moment gde vas neko bodri u tom kontekstu da vi izdržite tu neku, da kažem, borbu do nekle, da, i da prosto prihvatite stvar malo blaže nego što bi možda, ja sam imala nekih još iskustvo koje mi nije baš prijelo, jer u toj drugoj varijanti ceo život morate da podredite tome, a u smislu kuvanju, zdravih namirnica i tako dalje. Ovdje je negde malo pristup i objašnjavanje komotniji i samim tim izvodljiviji zapravo. I uz određenu terapiju koju mi je dao na današnji dan je sve okej. Je li tako? Bravo, svaka čast. I kažeš, to traje 6 godina, ti to dobro kontrolišeš. Doktor Cvijović ti daje terapiju, dobiješ naravno lekove koje kontrolišu taj insulin koji se sve više i više luči. E sad da nam kažeš, kako se osjećaš posle terapije? Šta menjaš u životnim navikama? Ili ima nešto što si morala da promeniš, kažeš, ishrana, pa da li si neku fizičku aktivnost uključila? Dakle, šta je bila preporuka i kako ti to prihvatiš? Preporuka je bila, znači, lek uz večeru i to je na pola obroka, onda ishrana da se smanji, jel, slatkiši i šetnje uveče. To je neka preporuka, 45 minuta, otprilike brzog hoda uveče, ne trčanje, nego baš brzi hod. To prije tebi?
Meni da. Si manje gladna kad to radiš? Ne. Iskreno. Da se razumemo, ne. Nećemo sada preterivati. Pa ne, mislim, kažem, ja ceo život zaista sam neko koji je ješan. Ja uživam u tome. Meni je to nešto što volim. I što ja kažem, želje mi je da se probudim neko jutro i da samo pomislim šta bih mogla, na primjer, danas da obučem kao svaka normalna žena ili kako da se našminkam. Šta god, samo da nije, gde ručati danas. Moj se život bazira na dobro jutro, gde ručati danas. Tako da, takva sam. Prosto, to je nešto neka ljubav. Većina ljudi, mislim, stvarno voli da jede. Ja sam otišla u krajnu stvaru. Ja sam pretjerala. Hrana jeste zadovoljstvo u nekom smislu, mislim, sigurno. Ali, menja li se količina, mislim, kako da kažem, da li se apetit menja? U smislu da ti se manje jede od terapije koju piješ? Od terapije definitivno manje se telo ima potrebu za slatkišima i to je ono što je meni bilo odlično. Znači, to je moment da ja ne moram da pojedem taj dan slatko. Mislim da je to... nema cenu. Prosto ne padam na pamet. Ni voće, ništa, ništa. Ne, ništa. Tako da to je odlična stvar. Kako stoje stvari sa kilažom dok traje terapija? Dakle, da li se lakše gube kilogrami? Jel pada kilaža kad se kontroliše taj insulin? Mislim da je sve to individualno. Mislim, neko krene sa lekovima i posle mesec dana skine 10 kilograma. Neko krene pa ostane na istoj kilaži, ali prosto ili skine samo tu neki višak vode. Tako da, kod mene je bila situacija da sam uz stvarno rigoroznu dijetu, tad kad sam shvatila šta se dešava s mojim organizmom, ja sam izgubila, boga mi, jedno 7-8 kilograma za mesec i po dana. Dosta brzo, da. Da, pa to je to. Da ti kako brzo dobiješ, brzo i gubiš. Brzo i gubim. Samo što ovo bilo, znači, ali kažem, i dan danas imam problema sa zadržavanjem vode, što se zaista vidi golim okom. Znači, to je prosto, a nemoguće da ste se ugojili baš 3 kilograma za preko noći. Ali vaga tako kaže, što bi značilo da je... A šta kaže doktor, zašto se to događa? Je li ima neko objašnjenje? Ja do dana današnjeg nemam objašnjenje za to. Čak sam išla, proveravali bubregi, ne znam šta. Čisto da, sve je u redu. Prosto ima tu kao i genetike, ima tu svačega, nečega, ali zvanično još uvek ne znam. Dobro, ljudi koji imaju probleme sa tim, oni znaju već da je limfna drenaža nešto što je masaža dobra stvar. Tako da ja idem na te limfne drenaže i time pospešujem tu celu priču. Da, cirkulaciju i limfu generalno. Ali šta je konkretno po sredi, još uvek ne znam. A koliko se često meriš, izvini? Svaki dan. Pa to nije dobro. Pa znam. Pa to prvo kaže lekar. Ali to je najnije pitanje za mene. Pa nije svaki dan, ali meni je genijalno kad kažem, ma zaboravi na vagu. Pa ja zaboravila par puta, pa došla do toga da nemam što da obučem. Znači, tako da nije meni to merilo, zaboravi na vagu. Ipak volim da negde, pošto se jako brzo dešava promena, onda mi je zaista iskreno bolje se osjećam kad pratim to i kad vidim već da je 3 kilograma plus ili 4, da odmah izbacim neke namirnice i da povedem računa, nego da, da, pogotovo što ja sam neko ko ima stvari koje su prilično ležarne i onda ne možete po tome da se vidi koliko je to otišlo daleko. Lakše je čovjeku psihički nego da se utegne u nešto pa da jedan centimetar menja priču. Mislim, to je sigurno tako. E sad, koliko se često kontrolišeš? Koliko često proveravaš insulinošte? Kako kontrolišete status te rezistencije? Na godinu dana, ne nešto... Ne tako često. Da, ne tako često, zato što koliko ja negde sam shvatila, to ne može neka drastična promjena da se desi u kratkom vremenskom periodu, tako da je meni na godinu dana prije i to je skroz u redu, kako doktor kaže, tako radi. Kako si se sve to vreme psihički borila sa tim situacijama? Ženama mnogo teško pada, sve što ima veze sa kilogramima i oscilacijom. Da, onda još okolina to onako lepo začini, pošto svako nađe za shodnost. Da komentariše. Pa to je neki, mislim da je taj moment generalno komentarisanje nečijeg izgleda jako degutantno. I degutantno, da, iz prostog razloga što, na primjer, pogotovo, ne znam, ako ima cura akne, čemu, kao vidi kako ti lice. Ili ako ima problema sa kilažom. Kao da ona to ne vidi. Pa da, mislim, to je baš onako, to je bezobrazno. Sona ranu. Ma ne, bezobrazno. Mislim, ljudska, ta opuštenost, kao mi smo mnogo dobri, mislim, da se ne lažemo, retko sa kim ste toliko dobri da može neko tako nešto da vam kaže. Ja sam sada zaboravila pitanje.
pređem na drugu stvar. Da li insulin utiče na koncentraciju? Da, nije, korona utiče na koncentraciju, očigledno. Izgleda korona. To sam rekla malo prije. Jeste, da. Dok smo se šminkale. Ali pitala sam, pa jeste, da. Pa zabavno nam je, šta, otvorene smo i opuštene. Nego, htedo da ti pitan kako si se psihički borila sa tim oscilacijima, komentarima ljudi, je li bilo toga? Pa bilo je, naravno, da. Bilo je to da su u novinu objavili da sam u drugom stanju, da sam ja morala da objasnim da sam ja samo elegantno popunjena, da to nema veze s tim. A zapravo, ne, to je mnogo teži moment bio kad sam ja, sećam se, pre nego što sam saznala da imam insulinsku rezistenciju, ja sam bila skoro 3 meseca na nekoj ishrani i smršala sam tipa 400 grama. I to dovodi osobu u ludilo. Znači, vi kao 3 meseca nešto merite i ne znam šta. To je bilo prvo mesec dana, tu sam kao nešto tih 500-600 grama, nebitno, sad ne mogu da se setim tačno, da ne bude da ne govorim istinu. Ali grami su u pitanju. I sad vi kao mesec dana nešto merite, pa ne znam šta, i onda kao stanete na vagu i kao šta se dešava. Pa onda promenite kao dijetu, pa opet manje više ista stvar. A onda odete na jedan ručak, pa dođete kući, izmerite se i onda se sva ta kilaža vratila. Da, zapravo to što izbacite u tom prvom momentu i to je to. Tako da mislim da je to zapravo najteži problem. Da prihvatite tu sporost cijelog procesa, jer je to sporo i jako dosadno i jako uporno. Mislim, to baš treba imati ozbiljne živce da sve ispadne kako treba i da vi budete zadovoljni rezultatima nekim. Draga moja, ja ti želim da još bolje kontrolišeš ovu insulinsku rezistenciju, da nemaš ni jedan zdravstveni problem i da tako dobro kontrolišeš, da to nikad ne preraste u ono što spominju endokrinolozi, to je dijabetes. Dakle, a ja se nadam da ćemo se videti ovako da se smejemo, ispričamo iskreno. Smislit ćemo mi neku vedru temu. Može, dogovorimo. Hvala najveće. Hvala mnogo. A ostanite sa nama, nama sledi razgovor sa stručnjakom Sve pitamo endokrinologa. Više puta u RTS ordinaciji smo govorili o insulinu i možda ćete se setiti da smo ga oslovljavali sa njegovo visočanstvo. To nije bilo bez razloga jer on je hormon koji utiče na gotovo sve procese u organizmu. Zato uopšte nije dobro kada postoji takozvana insulinska rezistencija. Sve u vezi sa tim problemom pitamo endokrinologa. Sa nama je docent dr. Snežana Polovina sa klinike za endokrinologiju, dijabetes i bolesti metabolizma Univerzitetskog kliničkog centra Srbije ili prosto rečeno sa interne B klinike, tako svi znamo kliniku. Dobro nam došli, draga doktorka. Drago mi je da ćemo ovu temu dobro objasniti, jer čini mi se da sve veći broj ljudi ima ovaj problem. Jel sam pravu? U pravu ste, hvala na pozivu i drago mi je što ću imati priliku da pojasnim vašim gledaocima i da možda razrešim neke njihove dileme vezane za insulin. Insulin je zaista jedan veoma moćan hormon. Njega luči gušterača ili pankreas i luči ga u trenutku kada se povisi nivo šećera u krvi. Međutim, ono što je bitno da znamo... Kada pojedemo nešto ili kada dođe zbog stresa do skoka nivoa šećera u krvi, onda se luči insulin. Uloga insulina je zapravo da taj povišeni šećer uvede u ćelije da bi ga ćelije koristile kao izvor energije. Jedini organi koji mogu da funkcionišu bez insulina su mozak i bubrezi. U svim ostalim organima i tkivima se nalaze receptori, nalaze se mesta za koje se vezuje insulin koji bukvalno otvara vrata na tim ćelijama i omogućava šećeru da uđe u ćelije. Tamo ga dočekuju ćelijske organele koje ga prerađuju i iz njega u stvari ekstrahuju energiju. Da pojasnim, znači insulinska rezistencija znači da uobičajena količina insulina više nije dovoljna da održava nivo šećera u krvi u granicama normale. I onda organizam luči više insulina i više i više i mi dolazimo u to stanje kada imamo preteranu količinu insulina, a to znači da će nam se javljati više osjećaj gladi jer taj insulin deluje na mozak i izaziva glad. I tera nas da jedemo. S druge strane imamo ono malo pre spomenuto nagomilavanje masnoće u telu zato što ima njegovo anaboličko dejstvo. Osim toga, insulin zadržava natrijum, zadržava so,
Čim imamo više soli u organizmu, imamo i zadržavanje vode, jeste, zadebljavaju zidovi krvnih sudova i pojavljuje se povišen krvni pritisak. I mi tako polako dovodimo organizam u stanje kada su krvni sudovi krti, pa se povećava nivo masnoće, pa se javlja jedan hronični nivo zapaljenja u čitavom telu i to je podloga za aterosklerozu. Znači da, u stvari, insulinska rezistencija dovodi do ubrzanog starenja organizma. Aha. Da li muškarci ili žene imaju, kako da kažem, češće ovaj problem? Mi smo nekako češće čuli da se žene bore sa tim problemom, ali su muškarci pošteđeni ili... Nisu muškarci pošteđeni. Muškarci imaju taj centralni ili abdominalni tip gojaznosti gde se nagomilava masnoća u trbuhu i ta masnoća je vrlo metabolički aktivna. I oni su zbog... Šta znači to? To znači u stvari da ta masnoća produkuje određene materije zapaljenskog karaktera koji zapravo izazivaju zapaljenje u sitnim krvnim sudovima i zapaljenje u samim beta ćelijama pankreasa i na taj način podstiču pojavu tipa 2 dijabetesa. Aha. A kod žena, s druge strane, ima manji procenat te visceralne gojaznosti. Stomačne. Te stomačne gojaznosti, ali kod žena opet imamo drugi problem, da su njihovi reproduktivni organi veoma osetljivi na delovanje prekomerne količine insulina i vrlo često se dešava u ranijem životnom dobu u odnosu na muškarce da se žene požale prvo ginekologu, a potom i endokrinologu, jer dolazi do poremećaja ciklusa ili do steriliteta, nemogućnosti začeća, i onda se u stvari otkriva da imaju insulinsku rezistenciju. Kod muškaraca to obično se otkrije kasnije, tamo posle 45. već kad se pojavi neka komplikacija ili hipertenzija, znači visok krvni pritisak ili dijabetes. Kod žena postoji jedan ozbiljan problem, a to je da osobe koje imaju prekomernu telesnu masu, to je on indeks telesne mase preko 35, i imaju insulinsku rezistenciju, od 10 takvih žena 9 oboli od dijabetesa. Dakle, to je vrlo, vrlo ozbiljan problem koji kasnije ima svoje strašne posledice, kao i uvek dijabetes što ostavlja posledice. To znači 7 puta veća šansa da neko dobije moždani udar, 3 do 4 puta veća šansa da neko dobije infarkt. Dakle, da bismo sprečili sve te kasne posledice, mi moramo kod devojaka na vreme već da krenemo sa prepoznavanjem insulinske rezistencije, sa lečenjem i sa sprečavanjem u stvari pojave komplikacija. Nadam se da ovo slušaju roditelji, da, kako da kažem, reaguju i kod svojih devojčica, da se ovakve stvari ne bi razvijale, jel, u nekom negativnom smeru. Doktorka, nama će se sada ispisati spisak simptoma koji ukazuju, jel, na postojanje insulinske rezistencije. Nešto smo već pomenuli, ali volela bih, evo, da pročitamo sve pa jedno po jedno da komentarišemo. Kaže, najčešći simptomi insulinske rezistencije su povećanje telesne težine, osjećaj umora, pojačana maljavost kod žena, proređenost kose na temenu, povišen krvni pritisak i neplodnost kod oba pola. Volela bih da se zadržimo na početku kod povećanja telesne težine. Rekli smo, kod muškaraca je ta stomačna gojaznost vidljiva. Ali da li je nešto karakteristično kod žena? Da kažete, žene se, ne znam, možda goje po nogama ili baš opet na tom struku, pa da to ukazuje na možda, kako da kažem, specifičnost da je insulinska rezistencija u pitanju. Tipična ženska gojaznost ili ženska distribucija, odnosno raspored masnog tkiva, jeste ta potkožna, pa se javlja u predelu butina, u predelu bokova. Međutim, kod osoba koje imaju insulinsku rezistenciju se javlja isto stomačna gojaznost i kada žene imaju obim struka iznad 84, odnosno u našem podneblju iznad 80, to je već pokazatelj da se nakupila veća količina masnoće i da takve osobe treba da provere stanje svog insulina. Govorit ćemo i na koji način. Sljedeća stavka je osjećaj umora. Da li taj osjećaj umora se javlja već na početku rezistencije ili ipak treba malo da prođe vremena da bi se to dogodilo? Javlja se već na samom početku. Na samom početku se javlja, može da se primeti u stvari kod tih osoba da više nemaju ni želju za kretanjem. Jer tu bi baš trebali mnogo da se kreću, oni više nemaju želju zato što se brzo umaraju, osjećaju se nekomforno, ne osjećaju se dobro posle fizičke aktivnosti. I to je ono zbog čega mi u stvari moramo sada da njima pristupimo edukativno, da objasnimo zbog čega moraju da se potrudi iako im se ne šeta, zašto moraju da šetaju, da bi u stvari sagoreli, da bi pomogli tim receptorima,
tim mestima za koje se vezuje insulin da bi pomogli da oni rade svoj posao. Da insulin obavi svoj posao. Yes. Dakle, šetnja je i prevencija i terapija. Da. Pričat ćemo o tome. Jeste, upravo to sam htjela da kažem. Kod sindroma policističnih jajnika, prvo što kažemo o devojkama i mladim ženama jeste morate da se krećete. Jer ta fizička aktivnost ima čak i veći uticaj na insulinsku rezistenciju nego što je to ishrana. Jasno, pričat ćemo i o tome. I evo, kaže, pojačana maljavost kod žena, to također, nažalost, nije retkost, čak i kod tinejdžerke, je li tako? Ali zašto se ovo događa? Je li to ona situacija kada insulinska rezistencija isprovocira policistične jajnike i napravi hormonski disbalans ili to nije to? Jeste, to je to. I zbog toga se javljaju i akne po licu i pojačana maljavost i javlja se ona karakteristična proređenost kose na temenu, koja je u stvari muški tip proređenosti kose. A se ta proređenost, evo baš i to sljedeća stavka, ali ta proređenost kose na temenu i kod muškaraca i kod žena? Ne. Ne, nije. Proređenost kose na temenu kod muškaraca je posljedica normalnog lučenja testosterona i androstendiona, to je jedan od muških polnih hormona, i nema veze sa insulinskom rezistencijom. Ovo je kod žena? Kod žena ima veze sa insulinskom rezistencijom, kod muškaraca nema. Želela sam da vas pitam u vezi sa ovim problemom policističnih jajnika. Da li je problem policističnih jajnika uvek uzrokovan insulinskom rezistencijom? Ili policistične jajnike može da ima žena koja uopšte nema insulinsku rezistenciju? Oni u najvećem broju slučajeva uzrokovani insulinskom rezistencijom, ali apsolutno svoje mesto u nastanku ovog problema ima genetika. I sa druge strane postoje nešto što se zovu endokrini disruptori, odnosno to su materije koje se nalaze u našoj okolini, koje mi unosimo u organizam ili putem hrane ili korišćenjem različitih sredstava za negu tela ili putem vode i koji se umešaju u naš endokrini sistem i prekinu normalnu sintezu hormona dovodeći do sindroma policističnih jajnika. Ali insulinska svakako igra ulogu u formiranju problema. Hoću da vas pitam, pomenuli ste endokrine disruptore, odnosno uznemirivače ili kako god da prevedemo na srpski jezik. Gde se oni nalaze? Mnogo se govorilo o tome da plastika koju koristimo ima također neke svoje materije koje ispušta, pa dovodi do toga. Pa da hemija kućna koju koristimo ili kozmetika također ima tu ulogu. Gde u stvari najčešće susrećemo te uznemirivače endokrine? Upravo to. Plastična ambalaža je glavni izvor, a osim toga ima ih u svim, praktično svi pesticidi, herbicidi, sva sredstva, konzervansi različiti, oni svi mogu da se umešaju u endokrini sistem i da poremete sintezu hormona. Je li tako? Zato mi insistiramo na tome da se jede što je moguće manje tretirana hrana, da se izbjegavaju mesne prerađevine, konzervirana hrana, dakle sve ono što iz kesice, sve ono što može jako dugo da stoji, znači da je tu upotrebljen određeni konzervans koji bi obezbedio svežinu proizvoda, a to sve može da ima na kraju posljedice po naš ceo organizam. Evo, kaže, sljedeća stavka, povišen krvni pritisak. Jel to simptom i kod muškaraca i kod žena ili je možda češće kod muškaraca? Povišen krvni pritisak je češći kod muškaraca zbog drugog sklopa hormona koji imaju muškarci u organizmu. Kod žena se povišeni krvni pritisak zbog insulinske rezistencije javlja uglavnom oko menopauze i nakon menopauze, kada se negde taj kardiovaskularni rizik, odnosno rizik od bolesti krvnih sudova, izjednačava kod oba pola. Dok god žene imaju dobro očuvanu funkciju jajnika i dok njihovi jajnici luče estrogene, krvni sudovi su prilično zaštićeni. Kada više nema estrogena, krvni sudovi postaju kruti, ne mogu više da se prilagođavaju porastu krvnog pritiska i dolazi do hipertenzije. A koliko dugo obično traje insulinska rezistencija kada dođe do manifestacije porasta krvnog pritiska? Je se to dešava na početku ili ipak treba da prođe neka godina da bi došlo do tog poremećaja? Treba da prođe duže vreme, baš zbog tog anaboličkog dejstva o kome sam pričala, da bi zadebljali zidovi krvnih sudova, treba ipak godine. Godine da prođu. I kaže, neplodnost kod oba pola, sad ovde jasno nam je kod žena da ti policistični jajnici prave problem i sprečavaju začeće, ali kako sad insulinska rezistencija sprečava plodnost kod muškaraca? To mi je novost. Da, na vrlo sličan način, dakle, taj insulin deluje i kod muškaraca
uticaja na hormone hipofize i onda dolazi do smanjenog lučenja testosterona kod muškaraca. Čim nema dovoljno testosterona, nema ni stimulacije stvaranja spermatozoida i dolazi do neplodnosti. Doktorka, kako bismo mi sad mogli da otkrijemo da neko ima insulinsku rezistenciju? Dakle, naravno, doći će kod endokrinologa, vi ćete razgovarati sa pacijentom ili pacijentkinjom, ali šta od analiza sprovedete da biste bili sigurni da je ovaj problem u pitanju? Pretpostavljam da i na osnovu razgovora mnogo toga možete da saznate. Pa prvo ćemo da izmerimo težinu i visinu pacijenta, da izračunamo indeks telesne mase, pa ćemo da mu izmerimo obim struka, da vidimo da li spada u tu rizičnu kategoriju. Dakle, kod žena, ako je obim struka iznad 80, kod muškaraca iznad 94, to nas već upućuje da ta osoba ima ono što mi zovemo metabolički sindrom i ta osoba je kandidat za insulinsku rezistenciju. Nakon toga radimo analize. Analize se rade nakon 12 sati od posljednjeg obroka, da bismo dobili što realniju sliku, da to ne bude u stvari slika večere koja je pojedena prethodno. I onda se određuje nivo insulina i nivo šećera. I te dve varijable se stave u matematičku formulu i izračuna se u stvari koliki je stepen insulinske rezistencije. Kada dobijemo indeks koji je iznad 2,5, to znači da osoba ima smanjenu osetljivost na insulin i da je potrebno da se preduzme već terapija. Terapija može da podrazumeva samo higijensko-dijetetski režim, ali može da podrazumeva i uvođenje određenih lekova. Ali kada želimo da vidim... Apsolutno, fizička aktivnost na prvom mestu i od tada pa nadalje. Ali ono što je u stvari bitno, ako mi želimo da vidimo da li je to samo insulinska rezistencija ili je to možda već poremećaj nivoa šećera u krvi, dakle da li je to već neki uvod u dijabetes ili možda i sam dijabetes, onda radimo test opterećenja glukozom, gde mi u stvari pratimo kako se kreće šećer u krvi nakon što opteretimo organizam šećerom i u isto vremeno pratimo i kretanje insulina. I ukoliko je ta kriva porasta šećera, pa pada šećera očuvana i pri tome insulin prati porast i pad nivoa šećera, onda kažemo da je u stvari ta osoba ima normalnu osetljivost na glukozu i nema potrebe za terapijom. Ukoliko, međutim... Jel to znači da nema insulinska rezistencija? Ne, to znači da nema šećernu bolest i nema predijabetes. Dobro. A insulinska rezistencija se samo računa iz onog jutarnjeg šećera i jutarnjeg insulina. Yes. Dakle, ne radi se test da biste proverili da li neko ima insulinsku rezistenciju. Neće se raditi onaj test, se popije slatka voda pa se prati ta, kako kažete, kriva da. Kako se insulin kreće, nego je dovoljno raditi glukozu, jutarnju glukozu i jutarnji insulin iz krvi. Upravo tako. To je za izračunavanje da li neko ima insulinsku rezistenciju ili ne. Ali onaj test opterećenja već radimo kad hoćemo da vidimo sledeći korak, da li je došlo do poremećaja nivoa šećera. Ali kako računate? Ako neko sad ima, ne znam, jutarnju glukozu 5, na primjer, ili 6, ili 7, da sada ja ne izmišljam, a jutarnji insulin, recimo, 15, kako vi izračunate da li neko ima taj indeks 2,5, kako ste rekli? Znači, to se radi tako što se pomnoži jutarnja glukoza sa jutarnjim insulinom koji se izražava u milijedinicama po litru i to se podeli sa 22,5. I tako se dobije... I dođe se do tog broja. Do tog broja, jeste. I ako je broj veći od 2,5, taj dobijeni, onda jeste. Je... Onda mora da se krene, mora da se krene sa terapijom. Ako je ispod 2,5, ne mora da se krene sa terapijom. Tu savjetujemo obično samo malo više fizičke aktivnosti i da se povede računa u izboru namirnica. Ali ako je iznad 2,5, u najvećem broju slučajeva moramo da dodamo neke lekove kojima ćemo u stvari povećati osetljivost na insulin. Najpoznatiji iz te grupe je metformin. Na našem tržištu ga ima nekoliko proizvođača. Taj lek se uzima u vidu tableta koji se uzima jednom ili dva puta dnevno. Druga grupa lekova koju mi ovde koristimo, to su dodaci ishrani, kao što je recimo mioinozitol. To je materija koja se inače normalno nalazi u našem organizmu, ali kod osoba koje imaju prekomernu telesnu masu i koje imaju već razvijenu insulinsku rezistenciju, nema ga dovoljno. Dobro. E onda ga mi dodajemo u vidu dodatka ishrani i u stvari na neki način ubrzavamo metabolizam šećera. Što se tiče drugih lekova koji imaju isti taj uticaj na organizam u smislu da povećavaju osetljivost na insulin, postoji jedna grupa lekova, zovu se glitazoni ili tiazolidindioni. Sve vrlo komplikovano. To su lekovi koji se koriste za lečenje šećerne bolesti, ali mogu da u nekim slučajevima gde nemamo nešto potpuno ispoljenu šećernu bolest, ali imamo taj predijabetes kad je ta kriva glukoze malo izmenjena, oni u stvari imaju istu ulogu kao i metformin.
Dakle, njih nerado dajemo i prosto nisu registrovani samo za lečenje insulinske rezistencije bez poremećaja glukoze u krvi. E sad, doktorka, metformin koji ste pomenuli vrlo se često koristi u nekim programima, anti-aging programima, u situacijama kad neko želi samo da smrša i tako dalje. I sad, volela bi da nam razjasnite da li taj metformin zaista može da dovede do gubitka kilograma osobe koja ima problem sa viškom. I šta bi se možda dogodilo da neko nema insulinsku rezistenciju, nego je prosto samo eto malo gojazan i uzima ovaj lek na svoju ruku? Metformin ne može i ne treba da se koristi za mršavljenje. On ima neko, da mi kažemo, centralno dejstvo. Znači, kada se uzima u dovoljnoj količini, a to je 2 grama dnevno, kod osoba koje imaju poremećaj regulacije šećera u krvi, on u hipotalamusu, u tom među mozgu, u stvari deluje na centar za glad, izazivajući smanjeni osjećaj gladi. I zbog toga ljudi mogu da, kada ga uzimaju, da izgube u telesnoj masi bez velike patnje. Međutim, ako se on uzima tamo gde nema te upale hipotalamusa, gde nema tog poremećaja glikoregulacije, jednostavno on nema na šta da deluje. Znači, on sam po sebi, bez metaboličke podloge, bez prave indikacije, u stvari on neće da uradi posao, ali zato može ipak kao i svaki lek koji se uzima nekritično da dovede do određenih komplikacija na nivou jetre, debelog creva. Vi znate da metformin može da izazove različite probleme poput proliva, mučnina i povraćanja. Dakle, ne treba ga uzimati osim kad postoji indikacija. Što se tiče tih anti-age programa, zaista su rađena neka istraživanja koje su pokazala da kada se koristi metformin, smanjuje se taj nivo zapaljenja u organizmu i odlaže se ateroskleroza. Znači, na neki način on bi mogao možda i da bude taj gral večite mladosti, ali ipak nije dokazano da on na duže staze može mnogo da pomogne. Može mnogo da pomogne. E sad je vreme da pričamo o hrani. Mnogo se debatuje o tome. Kakva je to ishrana zaista preporučljiva kada neko ima insulinsku rezistenciju? U poslednje vreme mnogo se govori o autofagi. Sigurna sam da ste to ispratili i da se preporučuju neka 2 ili 3 obroka sa pauzom, gladovanjem od 12 do 14 sati. A mi od ranije znamo onu priču da osobe sa insulinskom rezistencijom treba da imaju više manjih obroka. Sad, šta je tu tačno? Šta se zapravo preporučuje i šta smiruje ta insulin i insulinsku rezistenciju? Bilo koji dijetetski režim koji zahteva ili manji broj obroka ili previše učestale obroke će dovesti s jedne strane ili do usporavanja metabolisanja šećera ili će dovesti do prekomernog lučenja insulina. Dakle, ne treba ni jedno ni drugo. Ono što je bitno da razmak između obroka bude dovoljan, to je otprilike 4 do 6 sati, da onaj šećer koji je unesen prethodnim obrokom, da insulin može da mu omogući da ga sagore ćelije. A sa druge strane, ako se unosi hrana svaki sat vremena ili svaka 2 sata, pankreas će stalno lučiti insulin i mi ćemo stalno imati prisutan. Jeste. I onda ćemo na kraju napraviti sami insulinsku rezistenciju. Zato mi ne volimo kada ljudi jedu neke grickalice između obroka, nego uvek insistiramo na tome da se uobroče, da imaju 3 glavna obroka, a ako imaju potrebu za nekim među obrokom, da to eventualno bude voćka jedna. I to je to. Mnogo smo puta pomenuli fizičku aktivnost. Ali šta znači fizička aktivnost? Može li možda prejaka fizička aktivnost da bude i provokacija neke insulinske rezistencije? Čitala sam negde da kažu i da sportisti imaju insulinsku rezistenciju ne zato što se loše hrane, nego zato što se previše bave sportom. Je li to tačno? Naravno da može da izazove, pošto kada se neko preterano iscrpljuje, opet dolazi do skoka nivoa hormona kore nadbubrežne žlezde i onda po tom principu može da nastane. Kao one osobe koje uzimaju steroide da bi dobile na mišićnoj masi, ti steroidi takođe postiču insulinsku rezistenciju. Tako i naši prirodni steroidi, ako se stalno luče u većoj količini, a kada je velika fizička aktivnost, i adrenalin i kortizol se luče u većoj količini i to može da isprovocira insulinsku rezistenciju. Jel to znači da ovi momci i muškarci koji uzimaju steroide da bi bili nabildovani mišićevi da vode sebe u zdravstveni problem? Da. Neprijatne vesti. Ali kakva se onda fizička aktivnost preporučuje? Umerena fizička aktivnost. To je po definiciji da se
svakodnevno prepešači 3 do 5 km umereno brzim korakom, recimo za sat vremena 5 km da se prepešači. Ukoliko neko ima telesno ograničenje zbog čega ne može da pešači, to može da bude vožnja bicikla, može da bude hod po traci, može da bude plivanje u trajanju 45 minuta, dakle neka paralela. Bez preteranog iscrpljivanja, ali da bude u kontinuitetu. Jako je važno da kada se krene u to pešačenje, da se ne prekida najmanje 20 minuta, jer toliko je vremena potrebno da se sagori postojeći šećer u ćelijama i nakon toga organizam mora da počne da troši neki drugi izvor energije. I u stvari, kad želimo da smanjimo težinu, mi moramo da pešačimo duže od 20 minuta, jer onda će organizam početi da troši rezerve masti. Nama je ključna stvar kod rešavanja problema insulinske rezistencije fizička aktivnost, adekvatna ishrana i dobar san. Tri stvari koje svako može. Zvuči jednostavno, ali primeniti nije baš lako. To znaju oni koji se bore sa tim problemom. Doktorka, hvala mnogo na svim informacijama. Bilo je vrlo korisno, sigurna sam da će mnogi zapamtiti vaše reči i da će se pozabaviti svojim stanjem metabolizma insulina. Vidimo se ponovo da nam date neke nove savete. Može? Hvala vam svako. A nama naravno sledi priča o hrani, o insulinskoj rezistenciji i hrani. Shvatili ste već i kod insulinske rezistencije ishrana ima važnu ulogu i utiče na stanje problema. Možda ima i presudnu ulogu. O tome koje se namirnice preporučuju, a koje ne, reći će nam nutricionista Ivana Ćosić. Ivana, dobro nam došla. Hvala, dobro da sam došla. Hvala na pozivu. Ivana, sva što ovde na stolu imamo, o svemu ćemo razgovarati i o tome šta se preporučuje i šta se ne preporučuje, ali bih ja volela da krenemo od hrane i namirnica koje prave problem. Pa će nam se sada ispisati spisak namirnica koje se ne preporučuju. Beli šećer, logično. Fruktoza, to je voćni šećer, objasnit ćemo sve. Veštački zaslađivači, kukuruzni sirup, gazirana pića, kupovni i ceđeni sokovi, interesantno. Industrijski slatkiši i slaniši, margarin, majonez, pekarski proizvodi, belo brašno, jela iz kesice, kukuruzno, suncokretovo i sojino ulje i preterana konzumacija mesa. E sad, jasno nam je beli šećer, to je ono što, to su slatkiši, oni provociraju skok šećera i insulina, ali zašto ne fruktoza? Pa, generalno, samo bi se osvrnula na beli šećer, da mi kad nekog pitamo da li jede beli šećer, oni najčešće pomisle da uzimaju kašičicom da ga jedu. Da kaže, ne, ja to ne konzumiram. Međutim, kroz razne namirnice u koje je dodat beli šećer, mi unosimo mnogo veće količine nego što mislimo. Recimo, u kečapu ima šećera, a vi biste rekli da je to slano. Često u tim slanim namirnicama ima šećer i dosta bi se znali kad bi krenuli da čitamo deklaracije, kada okrenemo pa čak i na začinu za jelo postoje u određenim procentima dodat šećer. Što se tiče fruktoze, fruktoza se dugo čak savjetovala obolelim od insulinske i dijabetesa kao voćni šećer. Liči na običan šećer. Da, koji je, kako bih rekla, povoljan za upotrebu. Zamenu, za zamenu. Međutim, novije istraživanja su došle do toga da generalno kada koristimo ovako fruktozu koja je izvan voća, na primjer, fruktoza se nalazi u voću, zapravo ima negativan uticaj jer ona se metaboliše u jetri. Znači, ona ne služi za energiju i samim tim dolazi do stvara tihe upalne procese u organizmu, utiče na stvaranje masne jetre, utiče na porast insulina, iako ona nema veliki glikemijski indeks, ali ima mnogo druge ove efekte štetnije po organizam, a znamo da tiha upala isto može da bude prosto uzročnik, odnosno da potpomaže još razvoj problema insulinske rezistencije. Jasno, kaže ovde veštački zaslađivači, na što se tu misli? Jer svojevremeno su dijabetičari koristili baš te veštačke zaslađivače koje imaju nula kalorija. Ne mislimo na steviju, dakle mislimo na ove standardne koje su u tableticama stavljaju u kafu. Tako je, aspartam i slično. Zašto to ne? Veštački zaslađivači se sve manje upotrebljavaju i preporučuju kod problema dijabetesa. Ono što bih ja naglasila vezano i za veštačke zaslađivače i za fruktozu i generalno za šećere, da kod ovih problema treba da težimo da se nekako oslobodimo tog slatkog ukusa. Da ne stvaramo tu vrstu zavisnosti, jer bilo da smo mi uzeli pa čak i steviju koja je dozvoljena sada trenutno, opet psihološki delujemo da non stop imamo potrebu za nečim slatkim. Znači,
potrebno je pokušati da ne koristimo ništa praktično. Za sađivačar imamo voće, eto, koje može da nam zameni taj slatki ukus. Jasno, to je zdrava varijanta. Kaže, kukuruzni sirup, to je sirup koji je vrlo često u gaziranim pićima, koji se nalazi u raznoraznim industrijskim proizvodima. Kaže, gazirana pića, to je logično, to smo naučili. Evo, imamo ovde jedno. Kaže, treba izbjegavati i kupovne i ceđene sokove. Yes. Dakle, sveža voćka, ne ceđeni sok. Ne ceđeni sok nikako. On provocira problem. Margarin, to nam je jasno, to je masnoća. To su transmasne kiseline koje prosto postiču te upalne procese u organizmu. I kao i majonez isto. Znači, jasno. Velika količina zasićenih masti koje kod ovog problema sa insulinskom, kod osoba koja ima dijabetes, ali generalno kod zdravih osoba ni margarin ni majonez nisu na listi poželjnih namirnica. Tako je. Jasno. Pekarski proizvodi, i to nam je jasno. Belo brašno, hleb, kroasani, razno razne pogačice. Mislim, to su najčešće kombinacija šećera i transmasije. Često svi smo mi probali neku kiflu ili nešto iz pekare, možete da osjetite tu slatkoću ukusa. U suštini čak nekad i preteraju, pa slana kifla bude slatka. Da, da, da. Jela iz kesice, tu verovatno neka instant hrana, supe iz kesice, raznorazne slične stvari. Jeste, jeste. Kaže, kukuruzno suncokretovo i sojino ulje. Suncokretovo ulje je ono koje svakodnevno koristimo, jel? Jeste. Ali zašto ne ova ulja? Pa generalno, ova ulja su bogatija u tim omega-6 masnim kiselinama. Danas, zbog savremenog načina ishrane, mnogo je poremećen odnos unosa tih polinezasićenih omega-6 i omega-3. Omega-3 su nam potrebnije zbog tih protivupalnih procesa u našem organizmu. Kao, na primjer, iz ribe, je li tako? Kao, na primjer, iz masnije ribe, kao, na primjer, iz lana, iz čije semena, o tome ćemo pričati. A ove vrste ulja su bogatije tim omega-6, koje unosimo gotovo 20 puta većim količinama nego što bi trebalo u odnosu na omega-3. Kaže, i preterana konzumacija mesa se ne preporučuje. E sad, kad kažemo preterana konzumacija mesa, na što mislimo? Na koje meso? Treba da jedemo meso, ali umerenim količinama. I da damo prednost, naravno, mršavim mesima, kao što je piletina, ćuretina. Ali ako neko ima neko crveno meso koje je iz nekog domaćeg uzgoja, ponekad nije loše pojesti ni to kvalitetnije pače meso iz neke kupovne piletine, koja je opet upitna što se tiče kvaliteta u današnje vreme, nažalost. Jasno, kako se hranilo to pile. Jeste, jeste. Ivana, sada da pređemo na namirnice koje se preporučuju kod insulinske rezistencije. I tu će biti takođe jedan onako dugačak spisak. I na prvo mesto je laneno seme, čija seme, povrće, zeleno, lisnato, karfiol, brokoli, kupus, dakle, povrće, jel tako se preporučuje, voće, bobičasto, jabuke, pomoranđe, koštunjavo voće, mahunarke, misli se na sočivo i pasulj, žitarice od celog zrna, umereno, a govorit ćemo i na što se tu misli, cimet, to smo naučili, preporučuje se i osobama sa dijabetesom. I, kaže, hladno ceđene ulja, masne ribe, meso, mleko i jaja, umereno. Sve ćemo jedno po jedno. Laneno seme i čija seme, rekli smo, to su dobre masnoće, to su dobre masnoće. Laneno i čija seme su bogate omega-3 masnim kiselinama, bogati su vlaknima, tako da i to je jako bitno za regulaciju glikemije. I također su i laneno i čija seme bogato i određenim vitaminima i mineralima. Tako da svakako bih savjetovala osobama koje imaju ovaj problem da ove dve namirnice, na primjer, uvrste u svakodnevnu ishranu. Rekli ste vlakna. Mi smo naučili ranije, ako nije, evo da podsjetimo, da vlakna koriste tome da oplemene crevnu floru, tako da drže balans u crevima, ali isto tako vlakna služe da regulišu, je li tako, šećer u krvi, odnosno nivo šećera u krvi, i da nam sada kažete u nekoliko reči gde sve ima vlakana. Voće, povrće, integralne žitarice, eto, ima u nekim i semenkama. Koštunjavo voće. Koštunjave voće takođe. Mahunarke takođe su bogate vlaknima. A sve što se preporučuje? Sve što se preporučuje generalno, s tim ovde što bi dodala za mahunarke, nisam stavila, to je boranija. Boranija je čak vrlo preporučiva kod problema insulinske rezistencije i dijabetesa zbog te velike količine vlakana koju sadrži. Kaže, voće, piše bobičasto, jabuke, pomoranđe, koštunjavo, dakle, to su borovnice, maline, kupine, jel tako? Da, ali sad imaju, na primjer, jabuke, možemo svi da ih iskoristimo. Najbolje sa korom, međutim, danas se jabuke dosta prskaju, tako da je onda bolje da se kora skine. Ja bih savjetovala izbjegavanje eventualno suvog voća i kandiranog, jer su to koncentrati ovaj šećer. Suve kajsije su već ljive. Pa jeste, jeste. Mada na njima, kako bih rekao, u literaturi možete naći da imaju i nizak glikemijski indeks, ali s obzirom da je oduzeta voda, znači tu je onda veća koncentracija šećera, sigurno, bar ne onako samostalno da se konzumira.
Jasno. Pa izbjegavati, a i kad se jede, da se jede umereno. Umereno. Mahunarke smo prokomentarisali. Kaže, žitarice od celog zrna. Pretpostavljam da je onda to hleb koji je od celog zrna. Da se skuva možda neka žitarica, da se jede ovas, jel tako? Može. Ja bih tu preporučila ako pravite hleb, na primjer da dodate, ako koristite speltu, raž, na primjer da dodate neke ovsene mekinje, jer opet će ta vlakna da umanje taj glikemijski indeks tog napravljenog hleba i eventualno biti umeren sa prosom, pošto proso u odnosu na druge žitarice ima malo veći glikemijski indeks. Također, često osobe koje imaju... A šta da favorizuju ljudi koji imaju insulinsku rezistenciju? Koje žitarice načelno? Pa ova sraž. Spelta, na primjer, da. Raž je poznat kao dobar u ishrani dijabetičar zbog te velike količine vlakana. Bogat je i hromom. Inače, žitarice su bogate hromom, a hrom je jedan mineral koji je vrlo bitan u regulaciji insulinske rezistencije. Rekli smo, cimet pomaže regulaciju. To nam je jasno. To bi naglasila. Samo često ljudi kad kažu cimet ne obrate pažnju i koriste ove što svakodnevno u kuvanju. Bolje je ceilonski cimet da se uzme. Bolje određenje sastojka koji ovaj običan sadrži. A šta nema? Ne, može sadrži veće količine kumarina i onda može da bude prosto nepovoljan za jetru i za bubrege ako koristimo svakodnevno u velikim količinama. Uglavnom, ljudi ne koriste, ali ako bi se sad neko odlučio pa cimet stavljao svaki dan, onda je bolja varijanta ceilonski cimet. Kaže, hladno ceđene ulja, na što se misli? Maslinovo ulje možda? Misli se generalno na maslinovo, može i laneno ulje isto da se iskoristi, bundevino ulje. Sva ta hladno ceđene ulje imaju bolji odnos od ovih rafinisanih tih masnih kiselina koje su nam potrebne i uvek je bolje prelivati preko salata ili preko već gotovog jela nego bilo što termički obrađivati. Dakle, ne pržiti, nego kuvati ili na suvo peći, što bi se reklo. Ili to. I nekako možda bih skrenula pažnju. Mi svi maslinovo i samo maslinovo ulje koristimo. Nekad nekom ne prija maslinovo ulje, tako da može neko laneno bundevino, na primjer ulje od nerafinisano od košica, grožđa, susama. Ili da prosto pravite kombinaciju pa da probate svaki put nešto drugo. A šta kažete za mleko i jaja? Pa jaja su generalna namirnica koja bukvalno nema glikemijski indeks. Znači, glikemijski indeks koji je nula. I kad bi samo gledali sa tog stanovišta, ona je vrlo korisna namirnica, hranjiva namirnica, ima i vitamina i minerala i dobrih proteina. Ali, eto, opet ja samo skrećem pažnju da se sad ne jedu jaja svaki dan. Pa u principu, pošto su i mlečni proizvodi, kako bih rekla, nosioci tih zasićenih masnih kiselina, sa njima isto ne treba preterivati. Mleko generalno se sve više priča o tome da mleko u ishrani nije naročito pogodno za naš organizam. Slatko mleko. Što se tiče jogurta, što se tiče kiselog mleka... A bolje kiselo mleko. Da, bolje kiselo mleko. Čitajmo deklaracije. Što se tiče procenta masti, ja ne savjetujem one skroz light varijante, jer tu je onda sigurno nešto dodate, jer obezmašćen proizvod je pretežno bezukusan, tako da prosto taj ukus mora nešto popraviti, a to sigurno nije dobro. Tako da neka normalna, kada konzumiramo kiselo mleko, neki normalan procenat mlečne masti, eto i samo da ne bude. Pa 2,8 i da ne bude svaki dan. Dobro, jasno, sve je umereno. E sad, ne mogu da završim ove razgovore da vas ne pitam za alkohol. I naročito za pivo, zato što muškarci mnogo piju pivo i zaista im se to pivo traži, da nam kažete kakvo je pivo za insulinsku rezistenciju i kako ono utiče, s obzirom da se vrlo često koristi u populaciji? Pa generalno, nijedna vrsta alkohola nije preterani savjet kod bilo kog zdravstvenog problema, naročito i kod insulinske rezistencije. Što se tiče piva, u literaturi se mogu naći različiti podaci da njegov glikemijski indeks varira od 45 do 110 u zavisnosti od... A 110, izvinite, visoko? Visoko, znači mnogo. Podaci su da su tamnija piva većeg glikemijskog indeksa od svetlijeg. Ono što je problem kod konzumacije piva jeste da niko ne stane na jednoj čaši. Pritom alkohol nam otvara apetit, onda samim tim imamo potrebu za hranom, što dodatno opterećuje pankreas. Vrlo su upitne i varijante piva sa ukusima koje su sve češće, koje sve češće i žene konzumiraju, a one češće imaju problem sa insulinskom rezistencijom, jer je tu, pored alkohola, dodat i šećer, jer su uglavnom neke voćne varijante, što onako u maloj količini može da bude velika bomba, odnosno da dosta provocira i opterećuje naš pankreas i luči previše insulin, pa onda nismo ništa opet uradili. Od svega što se danas nudi na tržištu, kokosov šećer, brezin šećer, stevija, fruktozu smo rekli ne, beli šećer, žuti šećer i tako dalje. Ako neko baš ima toliku krizu, ima potrebu po nešto slatko da uzme, koji od svih ovih zaslađivača, prirodni da tako kažem, dakle ne veštačkih, može da odabere i da šteta bude što manja?
Pa u principu steviju ili kokosov šećer. U nekoj maloj količini neće da pravi veliki problem. Ja. Samo da nije između obroka, eto. Moj savjet. Ako baš mora, kokosov šećer ponekad. Može, može. Ivana, mnogo hvala na svim savjetima. Hvala i vama na pozivu. Vidimo se ponovo. Važi. Da pretresimo neke nove savjete. Hvala. A zapamtite sve što ste čuli, bolje je sprečiti nego lečiti. Malo truda dovodi nekad do veoma velikih rezultata. A nama se bliži kraj današnjeg druženja. Nadam se da ćete neke od saveta koje ste danas čuli u RTS ordinaciji početi da primenjujete uskoro. Za mnogo toga potrebno je samo malo volje i mnogo toga je moguće sprečiti. Mi vam želimo i dobru volju i dobro zdravlje. A ako imate to dvoje, bit će i snage da se borite za sve drugo što vam je važno. Čuvajte se, vidimo se sledeće nedelje u RTS ordinaciji. Prijatno!